Poštovani gledalci, dragi moji, dobrodošli u emisiju Neka pesma kaže. Gledate radio televiziju Vojvodine, prvi program, bar u ovom premijernom terminu. Hvala vam na poverenju. Stigli su i rezultati gledanosti za proteklu sedmicu. Posebno zahvaljujem. Dakle, nadam se da ćemo tako gledani biti i u buduće. Uz veliki pozdrav svima koji nas prate preko RTS satelita. Dobijam vaše mailove i eto, drago mi je da smo i tamo popularni i da pre svega prijemo vašem uhu, pa onda i oku. Posebno će mi biti zadovoljstvo predstaviti moje današnje goste, dva vrhunska umetnika, svako na svoj način. Nju sam čekala neko vreme, ali njeno ime, njeno iskustvo, znanje i vredi čekati, ako čeka, dočeka. Snežana Đurišić mnogo radi, mnogo putuje, ali eto, učinila mi je to zadovoljstvo. Dobrodošlice, Snež. Hvala ti na komplimentima. Kod mene se kaže ko čeka, taj se načeka. A, pa dobro, ja sam malo duže čekala, moram da kažem. Hvala, pa jeste, bilo je ovako. Nije te dugo bilo na radio televiziji Vojvodine? Nije. Ja sam lenja. Ne mogu reći nisu me zvali, jer bi onda lagala, nego sam lenja. Pa dobro. I uspela si biti uporan, isplati se. Posebno kad sam čula ko će biti još u emisiji, onda sam baš onako duplo prihvatila, što bi kazali. Baš mi je to drago da je Snežana rekla javno. Ja uvijek imam problem s persiranjem ili ne, s obzirom se Sneža, ja znamo, sada će više decenija i na ti smo privatno, ali iz poštovanja prema ipak njenom imenu i svemu što sam pomenula u najavi ćemo se ipak persirati. Pa sad ne znam, nemoj me držati za reč. Pa ćemo se potruditi. Evo, nemoj me držati za reč. Nemoj me držati za reč. A moj drugi gost, negde smo ga delom i najavili, bar to Snežana jeste učinila, jer mi je bilo teško uz njega, prosto ne možete svakog pevača ni dovesti iz Ljubišu Pavkovića. Dakle, jednog tako vrhunskog umetnika, čovek koji je ostavio bezbroj trajnih snimaka za Radio Beograd i neko ko je promovisao harmoniku na mnogo lepše umetničkije, da kažem, načine. To nije samo, citiram, seljački instrument u zemlji Srbije, Ljubiša Pavković, i najavit ćemo lep koncert, lep događaj. Skoro dobrodošlica, Ljubiš. Hvala lepo. Drago mi je da ste tu. I Sneža, mislim da je pravi izbor. Ja mislim da, prvo, hvala Snežki što me, ako je mislila na mene, naravno, pa ne na mene sam mislila. Ali čuo sam i ja da će ona doći i onda to je obostrano zadovoljstvo. Jer tolike godine smo proveli i, što kaže, znamo sve iz ovog posla. Šta da vam kažem, meni je drago da ste me pozvali. Prvo, mene niste mnogo tražili, ili tako? Niste me mnogo čekali. Pa, Boga mi, vas sam čekala. Ja nemam toliko posla kao Snežana, zato mogu da dođem odmah. 22. ako ste me to, ako sam dobro razumio. Možemo to u toku emisije u više navrata. Dobro, ne moramo sad. 22. evo uskoro. Maja će biti koncert na Palacu. Kad ste već pomenuli harmoniku, čini mi se da sam ja u prošloj emisiji rekao da je moj sin počeo sa harmonikom, pa da mu je onda neko nekada rekao to je seljački instrument i čovjek napustio harmoniku i sad je kontrabasista. Pa ja sam vas citirala kad to kažem. Da, sećam se. Da. Snežana Đurišić, Ljubiša Pavković. Rekao je dva vrhunska umetnika i stvarno je meni kao uredniku ove emisije i teško napraviti takav spoj koga zvati uz Snežu i koga uz Ljubišu. Mislim da je ovo prava kombinacija. Veliki narodni orkestar Radio televizije Vojvodine pod upravom Miće Jankovića. Momci se uvežbali i čućete ih, naravno, u Snežanin divan glas. Neka pesma kaže, spremni smo za početak i zamolit ću Snežu, odakle si sele, da probijemo led. Kažu izvorna pesma, odakle si sele, a nije Obren. Čika Obren je napisao Damije Dane. Nije Obren? Nije. Ne, nego? Nije. Radojka Živković. A to je Radojka. A iz koje godine? Ja ne znam. Nekoliko kolega je snimilo tu pesmu. Ja sam uvek bila nešto luda. Ja ne mislim da sam hrabra, nego luda. Kad je trebalo da se otpeva taj pripev Jele Kanterija i Opanci, pokojni Šele koji je tada radio, Svetomir Šešić koji je tada radio u Radio Beogradu, kaže, neće niko da peva, treba mi to za arhivu, pa ljudi, aman, reku, ja ću, što, ne smeta mi pamet, što da ne. I pravo vreme, pravi moment i Radio Beograd iza svega toga, kasnije PGP izdao kasetu i tako da je ta pesma meni onako olakšala život u smislu
neke slušanosti i neke obaveze snimanja ploču u to vreme. Nisam morala narednih 4-5 godina da snimam ploču. A, pa jeste. Odakle si sela? Evo, sada ćemo samo da publici koja to ne zna. Dakle, nije izvorna pesma, mada na internetu piše u više izvora da je Obren pisao. Ljudi ne znaju. Ljudi ne znaju, da. Ali evo, sada čujemo još dodatnih informacija. Ne znam koliko je stara, to je u stvari odgovor na pitanje. Ja sam, čini mi se, 4., 5. Pevač koji je to snimio. Tako da sam sigurno da nešto više od 30 godina. Možda Ljubiša to bolje zna. Više od 30 godina. Više, tu ima i 60. O, pa dobro, kako god. Eto, vidite, ni to ne znam. Eto. Ajde, odakle si se. Imamo ko zna. Devojano mlada, pa da nastavimo s druženjem. Snežana Đurišić za vas za početak. Snežana Đurišić, emisija Neka pesma kaže, i evo gotovo pola veka karijere, mogla bi Sneža još nekim lepim koncertom da obeleži. Pošto sam videla po novinama se Snežo piše da ja sad malo napuštate, sad malo navićemo se kraj. Vidiš kako si se upecala sama. Da, upecala sam se sama. Da napuštaš estradu, da si malo umorna i tako, pa to stoji nešto. Tačno je da sam umorna, ali to napuštam estradu bilo je previše onako tendenciozno i mislim izvađeno iz konteksta. Pitanje, postoje sad neki mladi ljudi koji pokušavaju se bave novinarstvom i onda, naravno, ne može se protiv toga, uklapaš se kako stigne, ja prilično nemam živaca i onda kaže, izvinite, šta planirate dalje u vašoj karijeri? Reku, da je napustim. Eto, to su planirali. I oni su citirali. Reku, znate kako, planiram da snimim još po neku pesmu, da uradim još jedan koncert, ako se uopšte može planirati, pa polako da svodim račune. Mislim da ja kao 55-godišnja žena, sasvim je normalno da tako razmišljam. Ako mogu da kažem, samo da se umešam, bit će toga još, zato što ovako pevati, imati ovakvu intonaciju posle godina pevanja... Kažete da je perfektna, meni ste rekli, dobro. Apsolutno, izuzetno.
I ima ti taj muzički, taj, kako mi kažemo drive, ali dobro, ne mora tako se kaže, taj impuls koja ona nosi, ona jednostavno nosi pesmu sa ovakvom intonacijom. Imaće ona još više koncerta i nastavit će karijeru kao da je počela. Joj, nemoj da me kuneš, Ljubiša, molim. Ali, dobro, u svakom slučaju će, bit će tu još lijepih pesma. Ja znam da će biti tako. Da, hvala ti. Naravno da čoveku prija kad ga ljudi traže i kad ima posla i kad radi i tako dalje, ali stvarno sam se umorila. I malo je sve otišlo u neku stranu koja meni ne prija. Ja sam onako čovek koji zaista voli muziku i koji se bavio muzikom u svom životu. Znači, nisam ja samo pevala, bavila sam se time. Muzika je moj život, to je citat. Da, tako da kad vidim ovako neke stvari koje se dešavaju i kad vidim neka ponašanja, to mene to i boli i naljuti i tako, što bi se ja nervirao, bolje se ja sklonim. Potpuno ispravno, ali tek da, ja sam to namjerno spomenula jer sam pročitala više navrata. Da, nisam mislila da ću sutra ostaviti mikrofon, ali jednostavno u neko dogledno vreme, naravno, da razmišljam o tome, odnosno i želim to iskreno da bude. Mi ćemo te čuti još koji put. Naravno da će Bog. Naravno, i na ovoj televiziji, nadam se sad malo češće. Da ti kažem datum kad ostavljam pevanje. Ne, da, mislim malo šalim, ali ono što ću sada da učinim, pazi, prvi put čujem da neko ostavlja pevanje. Ma neće, to Snežana sve i da hoće, ne može. Pa takav je naslov bio, Ljubo, znaš, Snežana ostavlja pevanje, pa da, eno ga u špajizu. Da, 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 da citiramo, kolege. Vodim vas na scenu, jednu divnu gde je Ljubiša svirao, Snežana pevala, do duše. Na ovom snimku samo ćemo Ljubišu vidjeti kako muzicira. Može Snežana nešto kasnije da zapeva nešto što je sa Ljubišom često i radila na mnogim turnejama, koncertima, gostovanjima. A ja ću samo, Ljubiša, pre nego što nam zasvirate, da vas vratim. Ovo je Tomi Zdravkoviću posvećen koncert bio konkretno. To je bio divan koncert. Nezaboravno nešto, to je bilo nešto što se pamti za sva vremena. Ljubiša, da li je harmonika bila veća od vas kad ste počeli da učite? Mislim, za početak samo ovako, pa posle već različno je. Pa prvo sam imao harmoniku dalo od 24 basa ili od 32, to je otprilike... Pa to je malo. Tu sam mogao da se nosim. Već druga harmonika, bila su to teška vremena, kad mi je otac kupio tu, za mene to bila vrlo profesionalna. 59. godine ona je već bila veća od mene, onda sam ja naglo izrastao posle toga. Onda sam imao potrebu za većom harmonikom, ali ne i težom. Međutim, tako su stvari išle. Ja se nadam da je ton u redu, kolege će mi javiti, pošto smo malo divnom vašom harmonikom pokrili bubicu, ali samo ću vas pitati koliko teži ova harmonika, konkretno vaša? Koliko je teška? Eto sad ja moram da je malo ishvalim kad je težina u pitanju. A to ima dodataka, mislite? Ima dva tona više, a onda je povukle ovaj korpus ceo za toliko. Neka ima recimo jedno pola kile više od obične, što bi rekli preko 13 kila za srećan početak. A čekajte, koliko ja znam, jer vi ste bili dugo šef Narodnog orkestra, jeste nekada Radio Televizije Beograd, pa RTS-a, u to vreme kada ste i bili šef, bio izuzetno kvalitetan i dobar orkestar i sve vreme stojite, kao i naš Mića. Kako tu kičma izdrži? Meni se čini, ja sam i putovao po svetu i svirao i sa Bugarima i Mađarima i Rumunima i u Rusiji sam bio. I tamo sam primetio da štim kolege sede. A ovdje imam osjećaj kad bi seo da bi me neko napao. Rekao bi ovaj neće da svira. Međutim, vrlo često, svi mi znamo da bi vrlo često u nekom momentu seli, pa makar i minut, dva, što je velika stvar kad je bogodovo više decenijsko stajanje, da ne pričam. Gospodin Ljubiša Pavković, vrhunski umetnik, bar kažu što kritičari, što vaši prijatelji, što ljudi koji se bave umetnošću i harmonikom, da je reč o umetniku neprocenjive muzikalnosti. Reći ćemo samo pre nego što nam zapevate lepo pesmu i znanje, apsolutno, da je brojne nagrade. Ja ću samo spomenuti neke. Nosilac estradne nagrade Srbije, statusa istaknutog umetnika, godišnje nagrade Radio Beograda 1991. Ono što je meni zanimljivo, dobro, srebrni disk, zlatni beočuk i tako. Međutim, hoću da spomenem Fridriha Lipsa, šefa katedre Moskovske muzičke akademije, koji vam je 1999. godine, šta, na Međunarodnom festivalu dodelio nagradu u Moskvi.
Dobro, vi ste me pitali da ne bude da stalno pričamo o tome, mada to mi je najveća moguća čast koju sam doživio. Zato uvek to moramo da spomenemo. Ja sam svirao jedne večeri i on je stajao negde u uglu, reći o čoveku i jednom od dvojice, trojice najboljih harmonikaša sveta u klasičnoj muzici. On je šef katedre tamo i on je došao i pitao me kako vi svirate, kakav je to vaš meh, mi nemamo takav meh. Oni nemaju, Rusi koji su 100 godina ispred. Mene je bilo sramota u tom momentu, nisam znao šta da kažem. I moj mlađi kolega koji me pozvao, on mi je malo ispred i rekao, molim te, kaži. Pogledao sam gore u Svevišnjeg, nisam umeo da mu kažem ništa. Tako da je to nešto, eto, možda je to nešto što je nešto u čoveku. U svakom slučaju, to je moj meh. U svakom slučaju... To se ne kupuje, to. To se osjeća. Ću Ljubišu zamoliti da nam otvira nešto sada. U pitanju je numera koju smo zajedno odabrali, a ja je obožavam. Ajde vi je samo kratko najavite. Vi ste rekli, to je jedna kompozicija koja ima malo i primese džeza lakog, jedan fini valcer sa tako blagim nekim blagom dozom džez varijacije, zove se Maruška i to je nešto što harmonika može lepo svirati. Divno, ajde dečko. Hvala. Hvala lepo, Ljubiša Pavković, moji divni gosti danas, zaista. 22. još jednom ću reći i spomenuti još koji put, a može i Snežana da mi pomogne. Dakle, 22. ovog meseca Kolarac. Ako ne bude bilo karata, sešću pored njega gore na pozornicu. Jel čujete ovo, Ljubiša? Neće biti lako ako ovakvi... Ovakvi muzički autoriteti sede pored mene. Hvala ti. Može samo da vam da. Nećemo tako mi prijatelji. Mi smo zaista drugari, prijatelji. Ljubiša je kućni prijatelj, odnosno omiljeni i harmonikaš i čovek i umetnik u našoj kući. Ja sam nekako, znam da nisam mnogo mlađa, ali rasla uz Narodni orkestar koji je vodio Jošarević, pa posle Boki, pa onda su se podelili Ljubiša i vidi Ljubov. Aha, ovo su zanimljive fotografije, sad će malo gledalci vidjeti. Ovde se drvo iskrivilo koliko sam debela. Ovde je rekla da je malo... Snežana kad je bila mala, vidite. Malo mlađa od mene. Da, da. Ali nekako sam uvek bila i lepo primljena i uvek mi je ukazivano na greške na najbolji mogući način.
I ja sam zahvalna i Bogu pre svega što sam se rodila u vreme kada sam mogla da radim ono što volim na pravi način i imala koga da naučim. A Boga mi je Snežana učila od malih nogu kao i Ljubiša. To se proste negde, što bi rekli naši roditelji, rodi. Rodi, tako je. Ono što jeste poznata Sneža priča, ja te sada neću mnogo vraćati, s obzirom smo sada videli ove fotografije kad si baš bila devojčica. Negde jesi imala 7-8 godina kada je snimljena ploča, pa Studio 6 nam pruža šansu, znamo i tu priču, to neko prvo takmičenje. Međutim, tada po zakonu nije moglo ono, ako si maloletan, a pobediš na nekom festivalu, samo da se tek tako si. Ja nisam imala pravo ni da pobedim sa svojih 8 godina, nego sam bila kao debitant ili tako nešto. Prosto ih je bilo sramota da me šutnu zato što sam bila van serijski talent. I tu je bila pokojna Rada Trifunović i Duško Radančević i to je bila ta ekipa, koliko se ja sećam, Toša Elezović. To je bilo društvo koje je dolazilo u Kraljevo, jer sam tamo živjela i audicija je bila Studio 6, vam pruža šansu bez ograničenja na godine. Bila sam egal sa svim takmičarima, međutim, nisam mogla baš da budem pobednik, jer to prosto nije išlo zbog godina. Da, i propozicije. Ali sam stekla pravo da snimim ploču. Koliko znam, roditelji nisu branili da se baviš ovaj pevanjem, mada te tata vozao tamo, vamo, pratili. Roditelji mene podržavali i bili uz mene sve vreme i danas dan. Hvala im na tome. Ko će drugi ako oni ne? Tako je. Preko 20 albuma od 70 i neke godine. I samo ću te vratiti na, opet nije priča koja nije pričana, jeste više puta, ali meni je zanimljiva za Tita, da si mu sekla tortu, pa je ono Tito zapravo iz Kraljeva. To je bio taj prelomni moment. Ali to je sudbinski čini. 71. godina. Posle pevanja se dogodilo to da su me odveli tamo i onda smo mi sekli zajedno tu njegovu tortu. I onda je postavljao meni razno razna pitanja, između ostalog, šta ćeš biti kad porasteš? Pa rekao, pevačica, šta bi bila? Ali rekao, ne mogu da učim muzičku školu, ne daju tati prekomandu, da. Nema muzičke škole u Kraljevu. Pa nije bilo tada srednje muzičke. Nije bilo tada, da. I onda... I tako stigne za prekomand. Maj, mi smo u septembru već bili u Beogradu, ja pošla u peti razred. I onda kažete da je nešto u životu slučajno. Ali od silnih hitova koje je Sneža snimila, mi nismo mogli da se odlučimo samo za ovo malo, nažalost, eto nekoliko pesama, koliko stane u emisiji, tako da smo se dogovorili uz Mićinu pomoć i Divnih momaka iz orkestra. Da napravimo nakon jedan miks nekoliko pesama. Može, Mićo? Jeste, to su pesme koje su između ostalo obeležile moju karijeru. Potrudit ću se da ih otpevam kako treba, obzirom da nisam baš nešto u formi. Malo sam virusna, ali mislim da će biti dobro. Ali to se ništa ne čuje, Ljubiša, jel da? Ne ima tu. Dobro, imam kritičare. Ako kaže da ne valja, ne pevam više. Izvoli. Ispolači se, odbori.
dugo nam i nedostaje. Vaših 5 minuta, rubrika za vas rezervisana, poštovani gledalci, vi to dobro znate. Danas ću vam predstaviti jednu mladu damu koja nam dolazi, ne baš iz Sombora, ali iz Stanišića kod Sombora, Olivera Obrić. Zdravo, Olivera. Ja ti neću presirati s obzirom da si vrlo mlada, učenica, ideš drugi razred, ajde ti kaži. Drugi razred, srednja medicinska škola u Somboru. Dobro. Muzika? Mislim da si mi rekla da si išla u muzičku. Jeste, prvu godinu srednju, ali s obzirom da je bilo veoma naporno to postići, odustala sam i sada sam član Gradskog narodnog orkestra Spomenar iz Sombora. Dobro, mi smo i videli neke tvoje snimke. Jeste, da. Tako i pozva smo. Kaži mi, je li imate već neke nastupe? Pa imamo, da, aktivni smo u Somboru i šire. Dobro, a kaži mi samo, Olivera, otkud uopšte ta ljubav za muziku? Pa od malena ljubav prema ovoj vrsti muzike. Dobro. Tako da i u buduće bi želela da ostanem u tome. Dobro. I ambicije, za kraj da te pitam, hoćeš da se baviš muzikom ili evo sad... Pa volela bih, da. Ili medicinom. Pa pre bih rekla da će biti muzika, ali... Pre muzika. Da. Dobro. Evo, zamolit ću za lepu ilustraciju koju za vas pripremimo svaki put i kratku priču o pesmu mi koju ćemo danas čuti. A poznata Udade se jagodo, veliki hit, jedna od najpoznatijih izvornih pesama koje nam dolaze sa prostora Kosova i Metohije, tačnije iz grada Prizrena. U ovoj ljubavnoj baladi govori se o velikoj ljubavi Živke i Mike, koji su se obećali jedno drugome. Mnogi smatraju da je priča istinita, jer je pronađeni zapis da je Živka Sirinićka zaista postojala i da je pesma opevala istinit događaj. U prošlosti ženska deca su veoma rano udavana, roditelji su nastojali da im obezbede dobar život udajom u proverene familije na vreme i što ranije. Tako da se u ovoj pesmi opisuje doba kada je to bio narodni običaj. Ovu pesmu prvi je za Radio Prištinu otpevao Jordan Nikolić, koji je dan danas jedan od najistaknutijih i najcenjenijih izvođača izvorne muzike sa prostora Kosova i Metohije. Ako naučimo da cenimo ovakve pevače, shvatit ćemo da sve te pesme koje su nam sačuvali predstavljaju za našu kulturu i tradiciju neprocenjivo blago za budućnost. Dakle, Udade se jagodo i Olivera Obrić iz Stanišića, to je kod Sombora, a ja ću Ljubišu i Snežanu zamoliti da obrate pažnju na ovo mlado dete, pa da kasnije prokomentarišemo. Može, hvala vam. Vrlo rado.
Ovde bi bilo malo jedna akademija da pokupi sav taj muzički, da tako kažem, grubo majdan, svo to bogatstvo ovih prostora, svu tu stilistiku što se nalazi na ovim prostorima. I ceo život sam navio za to, za stil, za harmoniku. Samo da malo mi Sneža da u rečenici dve kuće, male krečene u belo, to je isto pesma koja, znači, bez nje ne prolazi. Nijedno gostovanje, nijedno veselje gde se pojaviš. Znači, odakle si sele kuće male, pa onda idemo dalje. Izbošću se više od tih pesama. Pa ne, istina, ali to se svuda. To mene, evo, publika kaže... Znam, znate kako mi svi očajnički želimo da imamo pesmu koja se kaže hit, koja se zove hit i tako dalje. Znači, prođe i peva se dugo. Kad se to dogodi, mi poludimo, jer samo to pevamo. Ali, hvala dragom Bogu, meni se više puta dogodilo tako nešto. Kad je u pitanju pesma Kuće male krečene u belo, ja sam živala jedan period u Americi i tamo sam čula tu pesmu od našeg zajedničkog poznanika Saše Kuševića. On svira harmoniku, inače isto mnogo voli Ljubišu Pavkovića. I peva sasvim pristojno i lepo. Ja sam to čula od njega. Odakle ta pesma? Šta je to? Kaže, pa to sam čula, nemam pojma. Odakle je on to skrenuo? Tako da sam ja tamo to naučila. Čim sam došla u Beograd, otišla sam i snimila. A ova pesma koju sada slušamo, ovo su inače Kamiondžije. Tamo je Sneža, ovo je fenomenalni insert. I kažeš da i ovu pesmu jako traže. A Ljubiša je što, ako smijem reći. Da se ja pitam, ona bi bila slabo plaćena. Slabo plaćena. Ajde, samo mi Sneža kaže ovo. Uz izvinjenje. Ma šta sad? Kako se zove ova pesma? Kaluđer. Kaluđer, dobro. To je snimano tendenciozno za film. Dobro, to je namenski. Da, za film Kamiondžije. Nas 10 pevača je učestvovalo u tom filmu sa songovima koji su vađeni, odnosno tekst je vađen iz zvukovih zapisa. Za sve pesme koje su emitovane u tom filmu. Muziku je pisao čovek koji se bavio pisanjem muzike za filmove, Voki Kostić, on nažalost nije više živ. I meni je to dato, ja sam to otpevala. To je davano u bioskopima, posle je napravljena serija. Kako se ta serija reprizirala predno 10 godina, tako su meni krenuli da traže tu pesmu. Traže tu pesmu. Da. Tako da je ona danas vrlo poznata i omiljena. Ajde, mi nećemo čuti danas ovaj Kaluđera. Ako si to planirala da te pratim... Ne, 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 nemoj, molim te, ne znam... Kaluđera. Sa zadovoljstvom. Kaluđera, zaista. Nećemo te nervirati pred koncert. Ne, ne, šta, sve nema veze. Pa dobro. Pa pomenula si Tomu Zdravković. Ajde da pevamo ono što smo pevali kada smo imali taj koncert. Prelepa njegova pesma. To je jedna pesma iz nekih 69. godina, 70. kad sam ja počinio karijeru. Čekajte, ali onda ja moram, ako ćemo ovako, skoliko spontano, da skinem onda bubicu, Ljubiš, i pa da držim bubicu sa strane, da se čujete. Ajde, dobro. To je pesma. Hoćeš da mi dodaš taj mikrofon, molim te? Hoću, evo sada. Nekako će se i moje izvrtaći, jel? Ajde. Šta će mi život i svega toga, i ja sam sve te foršpile i te uvode zapisao i ostalo je tako da znaš, to bi bio neki C ili D mol. Koje pesmu si ti?
dođi moja ljubavi. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te molim ja. Tugo, tugo, najtužnija, idi bez draga. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te želim ja. Tugo, tugo, najtužnija, idi bez draga. Ovo je bilo za dušu. Znaš ono kad kažu... Imam ja jednu želju, ako mi dozvoliš. Ajde. Slušam. Ali moram da ustanem za ovu priliku. Dobro. A, Ljubiša. Ma a mol, a dur, a... Lažni snovi, večna tuga. Srce moje. Želja moja to je. Jutro, kad se kiše spuste, tamo na sve strane, i dušu bi svoju dala. Jednu noć samo, pa neka traje moj bolijak. Jednu noć samo, čuj ljubavi uzdah moj. Jednu noć. Jednu noć samo, a neka traje moj bolijak. Jednu noć samo, čuj ljubavi uzdah moj. Jednu noć i nikad se više svesti ne. Ovo je bio trenutak, šta kaže Ljubiša? Ovo je bio trenutak inspiracije, neočekivano, bez dogovora, ali dobro, to je to. Pa ne, ja moram gledalcima Hvala. Kažem u da ovo... U pitanju je mađarska romansa, koju je svojevremeno pevala Silvana Armenulić. Ja sam to tada naučila i volim je. Bila je omiljena pesma u mojoj porodici i prosto je ovo bila prilika, onako nenajavljeno, da to uradim. Znam da nisam nikoga iznenadila, kao što se i čulo.
A sebi sam dušu zadovoljila i nadam se gledaocima. Jeste, kako ne, uživali smo, a moja ekipa, pošto je zaista najbolja, ona se, mislim, na televizijsku ekipu i na tonce, oni su se sigurno snašli, s obzirom da nije bio dogovor i da je bilo spontano. Zamolit ću za pred kraj još jedan 22. dakle, na Kolarcu, Ljubiša Pavković, jedan zaista umetnički dojam i, ovaj, i sve ono što je Ljubiša ispričao, ona numera što smo se dogovorili za pred kraj, može? Može. Ajte, da vidimo malo da uživamo u... Sada ćete čuti čemu. Čekajte, čekajte samo. Sad ste me zbunili svi ste. Ako mikrofon. Ako, lepo. I zaslužio si. Bravo, ovo je Ljubiša Pavković, poštovani gledalci Radio Televizije Vojvodine, vrhunski umetnik. Mada mi je Sneža došapnula da je bilo posebno zadovoljstvo što je danas bila sa vama. Samo još da stavimo, gde nam je mikrofon, samo još da se čujete. Aha, evo ga. Ovaj, da ste se spojili ovako jednoj emisiji. A šta će biti ako bude više tamo naroda, će li oče repriza biti, Ljubo? Držite se malo. Molim. Hoćeš li napraviti neku reprizu koncerta ako bude previše ljudi? Moja želja bila da to bude Kolarac, jer tamo je mesto za neke umetničke nastupe. A hale su za futbal, za košarku, za rukomet. Ja tu nemam šta sviram tamo. Znači, ovde je mesto. A ako ne bude, možda, ko zna, možda me pozove Novi Sad pa dođem u neku veću. Pa i ovde napravimo koncert.
Može. Sa zadovoljstvom. Samo ćemo reći gledalcima za sam kraj da je Ljubiša Pavković i nesuđeni futbaler, tako da je na terenu isto tako dobar, ali do duše ne nosi harmoniku kad trči, mada bi mogao, pošto je u dobroj kondiciji. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam najlepše. Snežo, hvala najlepše što si. Sad ćemo ipak na ti na kraju. Šta, mi smo sve malo... Sve vreme smo bili na ti, nego nisi primetilo. Ali bilo mi je zaista zadovoljstvo i nadam se, ako je Delić bilo prijatno gledaocima kao što je meni bilo prijatno, onda smo uspeli. Postigli cilj. Yes. Hvala Velikom narodnom orkestru Naša kuća, Radio Televizije Vojvodine. Za kraj ćemo čuti Kuće male, krečene u belo, pesmu koju smo spomenuli, yes, malo i ogovarali. Hvala vama na pažnji i ekipi na realizaciji današnje emisije. Prijatno. Kuće male, krečene u belo, kako nam je nekad bilo selo, a odžaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi, a odžaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi. Kunjevek, kaj šio pa